Bici svet, svet biciklističkih priča, kao što vidite imamo novog gosta, otvaramo novu sezonu zimsku, završena je 2020. je kraj oktobra, otvaramo zimsku sezonu priče sa gostima. Kao što vidite, gost naš, mnogi ga znaju, je Dragomir Živković, poznati kao Mića. Mića Živković, Miću, dobrodošao u Bici svet podcast. I bolje vas našao, čak i van sezone. I van sezone, da. Ja moram Miću, da, za one koji ga ne znaju, a za oni koji ga znaju, vjerojatno kao, Miće, de ovog nađe. Za one koji ga ne znaju, da kažem da je Miće bio mnogo dobar biciklista, ali mnogo, znači... mnogo dobar, onako kakav ja nikad nisam ni blizu bio. Ali je Mića bio buntovnik od uvek, kroz ceo život. Tako će, rekao bih, pre svi da ga zapamte. Ono, možemo kažem da si Don Kihot, veliki borac, protiv nepravde, jel da? Reci rock'n'rolla, slobodno. Rock'n'rolla, da. Da, to sam zaboravio. Ti inače sviraš, imaš band, sviraš u bandu, to je sad neka nova priča. Neka nova priča, ja te znam iz biciklizma. I sad za ove, ko nije spavao kod Miće kući, taj nije išao na trku, čovječe. Taj ne zna šta je trkanje, bukvalno. To je tačno. I ja bi bukvalno... Ja bi odatle da krenemo. Da krenemo od tvoje kuće, od naravno mame, tate, od Nikole, od Nade, koji su takođe legende biciklizma. Znači, tvoj tate takođe bio biciklista, ti si najstariji sin, imaš još dvojice braća, Milan je mlađi, Stevan, svi ste bili biciklisti. I mama Nada, čuvena mama Nada, mama trojice biciklista i sa pet muškaraca u kući, ono, žena legenda. Ja poslije ću da ispričam jednu priču koju se sjećam reči Nadini, kako mi je ona otvorila žena oči, to ćemo dalje da krenemo. Ali ajde počni ti, od Nikola i biciklizma se sad, ja ne znam, je li deda kod vas vozio bajs? Hvala Bogu, nije. Slušaj, pa sve stoji što si rekao. Znači, za nas je biciklizam bio jedan prozor u svet i ozbiljan kontakt sa drugim ljudima. Znači, nije to bilo samo... takmičenje, sport, mi smo imali, ja lično sam, znači nisu to zvali moji burazeri, sad da ne ispadne, mislim ti znaš i Stevana i Milana, ali ja sam baš voleo i to druženje kroz sport. To je sve jako bilo lepo i naivno i neukaljano bilo kakim glupostima jedno duže vreme i mi smo to stvarno voleli. Imali smo podršku od naših roditelja, hvala Bogu, znači... Meni je čalo biciklizmu dugo bio i dan danas je neki funkcioner i tad je bio funkcioner. Dosta ljudi ga je cenilo i poštovalo od Slovenaca i Hrvata na ovamo, onoj staroj SFRJ. Znači on je bio neki čovek koji je tamo mogao da se pojavi, da kaže par stvari i uvijek je bio onako fin odmeren, nije volio da se meša ni u šta. To će se kasnije ispostaviti da nije baš najbolje imati takav stav u onim previranjima kasnije da budeš bez ikakvog stava, ali prosto on je bio harizmatičan lik kojeg su mnogi ljudi volili. Ja sam imao prilike preko njega i da vidim određene trke i da upoznam određene ljude, pogotovo u to vreme bio je aktuelan Franz Hvasti, čuveni slovenački selektor i Cvitko Bilić koji su tada... vodili onu staru SFRJ reprezentaciju 80. godina, što je bila velika stvar. Imao sam prilike te ljude da upoznam kod nas u kući i imao sam prilike da vidim kako ti ljudi rade. Što će se posle ispostaviti, jer ja za sebe volim da kažem sve jedan svedok vremena. Ja znam šta se dešavalo 80. 90. 2000. pa od 2000. na ovamo. Znači imao sam prilike da vidim kako rade neki ozbiljni selektori, neki ozbiljni treneri, imao sam prilike da ih upoznam, da pričam s njima, da budem gost kod njih, oni da budu gosti kod nas. Sve naravno preko Ćaleta. Ja sam voleo taj deo priče kada dođe puno ljudi na trku gde se svi druže. Lepo je i za vreme trke dok se trkamo, tu naravno svako je davao neki svoj maksimum, ali nije bilo neke zle krvi i upravo zato bilo je, da kažem, čist biciklizam u svakom pogledu tada, kad smo mi bili klinci, govorim za to. I meni je to puno značilo. Meni je to bilo, na primjer, neka moja odrednica, da stvarno sam se radovao da odem na trku u Kraljevo, Čačak, Kragujevac, Suboticu, pa i po Sloveniji, Kranj, Ljubljana, ovamo nama, Zagreb,
Vozili smo veliku nagradu Metalija Komec, velika nagrada Kanja. To je bila najveća jednodnevna trka u Staroj Jugi. Ovaj, imali smo prilike da vidimo sve to, imali smo prilike da upoznamo te ljude. Čak i posle svih ovih sranja koje su se desile, ovaj, neka poznanstva i prijateljstva su ostala posle toga. Ja smatram da je to bilo ovaj, najlepše i najbolje nešto što smo dobili iz sporta. Jer danas trka prođe, danas je ti prvi, sutra sam ja prvi, preko sutra neko drugi prvi, ali ako ostane taj neki zdrav rivalitet i ovaj, nije bilo puno tu nekih špekulacija, tad slobodno mogu to da kažem, oko bilo čega. I mi smo se, slatko smo se vozili, kako bi ti rekao. Sva ta muka je imala neki smisao i nije nam teško padalo uopšte. Eto, ukratko. I naravno, ja sam zato, moja vrata su uvek bila otvorena. Svako ko je prošao kroz Beograd, znalo se da može da se javi i da svrati. Ovaj, šta ti kaže, moja keva skuva 12 litara pasulja ili kupusa, razumeš, i kaže, pa ja sam planirala za 3 dana, mi dođemo, pojedemo sve za dan. Jer je uvek bio neko u kući, razumeš, uvek je neko došao tu i ono kao na kraju, kao šta pa sutra ponovo, žena je kuvala po 4-5 sati dnevno, to je stvarno bilo nesnosno, znači to je s jedne strane, možda zamisliš te kamare veša i tu količinu hrane koju smo mi pojeli i popili, znači to je stvarno jezivo. Međutim, to su neka lepa vremena, ja to volim da pamtim onako sa zadovoljstvom, jer stvarno nema ko nije prošao kroz našu kuću i to je ovaj, sve imalo nekog, kažem ti, smisla. Da ne vidim nešto tu gostoljubivost danas, kako bi ti rekao. Ček, samo to da kažem, bila dobra stara vremena. Da, ti si 76. godište, znači pričaš o onim 90-im, onim ludim 90-im, kad je... 74. 74. A, ja, da. Milan je onda, da. Milan je mlađi, on je 76. Tako je. Eto, vidiš, pomeš. I Stevan je najbolji. Stevan je 77. Stevan je 76. Da. Aj, dobro. Znači, ti si bio junior kad? Da je 80-90. Godina, kad kreće tvoja karijera? Tako je. Pa vidi ovako, ja sam, znači, 88. do 90. I do 90. sam bio mlađi junior, od 90. do 92. junior i onda od 93. kreće seniorska moja karijera. 93. Dobro. Eto. Da, to su one lude godine kad se sve raspalo tamo, kad ti si zakačio one trke u staroj Jugoslaviji koje mi nismo, koje smo samo slušali od vas te priče. To što si pomenuo Kranj i to. Pa, tako je, zakačili smo, ja sam bio možda zadnja generacija koja je to zakačila, pripreme u Poreču, to je bilo veliki spektakl u to vreme. To je bilo nešto mnogo važno, to je otvaranje sezone trka u Istri, pripreme u Poreču, to je bilo ono sam početak, to je baš ono, imalo je važnosti velike za sve tada, da se i dođe, da se pokaže, da te ljudi snime, da tu su stvarno svi grizli do maksimuma. I ja sam zakačio trku kroz Istru, koja je tad bila jedna od najjačih juniorskih trka u Evropi, vozio sam to, bio sam 22. 3. nije bitno, imao sam prilike da prođem te neke bitne trke, vozio sam ulicama Kranja, vozio sam te trke kao klinac koje su za nas bile spektakl, to je stvarno bio spektakl, to je trebalo doživjeti tada i ono stvarno bila je neka priča. Inače, tad ona popularnost biciklizma iz 80. godina, to je stvarno bilo nešto što je bilo lepo zakačiti. Znači, taj deo priče kad ti vidiš 300 ljudi na treningu koji su svi po nekim klubovima i koji peglaju ozbiljno i da posle nama je bila frka ko će čoče da se izbori da uđe prvo da bude u klubskoj ekipi, pa onda iz te klubske ekipe, ako zakačeš reprezentaciju, ti si car. A danas, znaš kakva je priča, danas si u reprezentaciji, razumeš ono, ej, fali vam vozač, nema problema, evo ja ću, slobodan sam, nemam kamionsku turu, idem s vama, ajde, okej. Okay. A tad je stvarno bilo pakao živi, znači mi smo se trkali na treninzima, to se svaki trening gledao, samo da uđeš u ekipu, da odeš da voziš trku. I nije bilo protekcije, mogu ti reći, to je bila velika stvar. Zato taj neki krem de la krem, kako bi ja to nazvao, kad se ljudi ti sretnu u Poreču, to je bio spektakl. To su bile trke, početak sezone, dolazili su Italijani, sećam se Austrijanci, neki dolazili tu ljudi sa strane, zašto to u onoj staroj priči bila velika stvar, ne samo na našem nivou, nego inače. Aj, govorimo o zemlji koja imala 22 miliona stanovnika, znači, možeš da zamisliš kako je bilo onda, stvarno je bila druga priča. I još da kažem, ja se sećam tada, Franz Hvasti je tada osnovao Juciklo Pool. Juciklo Pool je bio pool sponzora koji su pokušali od reprezentacije naprave jednu profesionalno udruženje. I to je, ja mislim, da je bila osnova za sve ono što će se desiti sa slovenačkim biciklizmom kasnije. Ja se toga sećam vrlo,
I tad ko je upao u reprezentaciju, ta je stvarno, to je bilo, znači, prvo velika čast, nije bila mala stvar uopšte. Druga stvar, taj ko je upao u reprezentaciju, taj je posle dominirao na svim trkama, bio dobar, to je bilo stvarno strašno. I to su, na primjer, ta stara garda tih, kao što je bio Bilić i Hvasti, oni su uspeli da naprave taj bicikl pul i da izguraju biciklizam na jedan strašan nivo. Naprimjer, bili su tada, sećam se, u Filahu sedmi na svetskom prvenstvu, na primjer. Što nije mala stvar. Sedmi ekipno na svetskom prvenstvu, to je bila ekipna disciplina na 100 km. Znači, imali smo mi, pa onda ne znam koji smo bili u Stuttgartu, 10, 11, 12, može da se proveri. Nije bitno, naša reprezentacija mogla da bude u 10 ekipno u svetu, što nije bila mala stvar. Tako da, eto, ja sam zakačio to vreme kad su oni to počeli tek da prave i kako su oni razmišljali unapred, to mi se jako svidelo tada, znaš. Pričamo sad pomenuo si te trke kod njih, tamo koje su i dan danas najpoznatije na svetu što se tiče otvaranja sezone. Znači, ta trka u Istri, da, dođe svi Norvežani, svi sa severa, ja znam, gledam sad, svi Nemci odavde idu voze to. Znači, to je dan danas, krem de la krem, ali sad za ove, do 23 godine. Znači, to se sad malo tu promenilo. I sad pričamo tamo o tom vremenu, ali da kažemo koji je klub. Ti si vozio za OBK Beograd kod Tomi Milenkovića, tako, ti sa Šukijem, sa njegovim sinom. Ta praktično generacija što je starije od tebe, da? I kako si ti krenuo? Ko su bili ti ljudi koji su vozili u OBK tada i ljudi koji su posle došli da dođemo do Stevića, jer praktično Stević je ono što se kaže tvoje dete, biciklističko dete on je. Pa da. Pa vidi, da ti kažem nešto, kažem ti, to su bila neka mnogo sretnija vremena. Nažalost, ja nisam... To je priča koja se jako ružno završila. Ja nemam dobro mišljenje otvoreno ću ti reći ni o Šukiju ni o Tomi Milenkoviću. To su bili ljudi koji su, ajde da kažem za početak sada, bili isključivo okrenuti samo sebi i nisu to bili ljudi koji su bili odgovorni za to što sam ja bio. Bio odgovoran prvo moj otac. Naravno, znači, nije Tomi Milenković bio veći stručnjak nego što... Tako je. Znači, od mog oca si ti mogao da upoznaš mnoge druge bicikliste, matore, tipa od Gaše Vukovića, matorog profe i, kažem ti, do Hvastija i Cvitka, a preko ove dvojice nisi mogao da upoznaš nikoga, niti si mogao da ukradeš neko, da kažem, znanje. Oni su bili sposobni da urade neke stvari, ali ne i sve. Znači, treba pošteno reći to šta je to bilo. Generalno, posle si ispostavilo da su za mene Tomo Milenković šarlatan. Kad moram tako da kažem, ali tako jeste. Znači, bismo doživjeli s njim i neke dosta ružne stvari. Ljudi se sećaju nekih tu gluposti koje su se izdešavale i tako dalje. Možemo da pričamo o tome posle, ako hoćeš, ako nećeš, nije ni bitno. Ali to na primjer, dok je bio taj jak biciklizam, nisu oni imali previše značaja i udela u tome tada. Tek posle, kad je ceo, na primjer, klub bio oslonjen na njih, onda je to bilo početkom 90-ih tako. Ali tada nismo mi bili zavisni od njih, niti su oni nešto odlučivali. On je meni nikad nije napisao ni jedan trening, na primjer, ili tako nešto. Dakle, ne bi se ja vezivo za njih. Znači, imali smo mi od koga šta da naučimo. Moji prvi početci su bili, kažem ti, tad sam vozio još kao mlađi junior, znači od 88. godine pa nadalje, i dosta toga smo, ako smo mogli da pokupimo od starijih, pokupili, ako smo mogli da pokupimo od nekih posta koji su došli, pokupili smo od njih. Ali ja sam, na primjer, meni je mountain bike otkrio Pera Sarma, Pera Stojanović, čuveni, ne znam da ga se sjećaš. On je, na primjer, za mene bio... Da, ja sam volao, na primjer, s njim da se družim. I dan danas smo u kontaktu nekom, on je za mene bio ovako čovjek koji je imao mnogo širu sliku od svega. Inače, kuriozitet jedan za njega, on mi je otkrio mountain bike, a inače bio, pored toga što je bio strašan biciklista i reprezentativac u ono vreme, iako on nije vozio samo u OBK Beograd, on je vozio i u Čačku i u Čukaričkom i tako dalje, on je lik koji je bio i prvi prvak Jugoslavije u triatlonu, zanično. Znači, čovjek koji je bio mnogo, mnogo širok, širi spektar interesovanja je imao nego što je to bio samo biciklizam. I ja sam volao, na primjer, takve likove. Oni su bili baš ono, ja sam ga zvao mašina za mlevenje mesa. Stvarno je to bio. I vrlo fair tip. I imao sam prilike da vozim s takim nekim likovima koji su eto na mene ostavili utisak. Ono sad ja govorim kao svedok jednog vremena, 30 godina kasnije, šta je bilo.
To su likovi koje sam ja volao, baš bio onako veseljak s njim, si mogao i da treniraš i da se družiš i svašta nešto, znaš. Sve ovo ostalo je bilo lepo, možemo da romantiziramo biciklizam koliko hoćeš, ali za mene su takvi likovi, na primjer, bili od presudne važnosti kad sam ja bio klinac, kao što je bio Pera. A brka? Eto, i onda posle toga, naravno, dosta toga sam sam, krao sam znanje sam, bilo je bitno da odeš na neke pripreme, da se družiš s tim ljudima, da vidiš ko šta kako radi. Mi smo bukvalno krali znanje, nismo imali prilike da pokupimo, da nam neko nešto kaže ili da nauči. Bila je fora da odemo na neku trku u Italiju i tamo da vidimo šta se dešava. E to sam te te pitam, a treninzi, kako si ti trenirao, kod koga si ti učio znanje i ono, kako je bilo, ono bilo, idi na trening do smrti, pa šta, mislim, jer to je neko nasleđeno znanje koje ide, koje se prenosi, što baš to što si rekao, s generacije na generaciju, mislim, jer ti si bio stvarno dobar biciklista, ja ovim sad klicima i ljudima koji sad počeli da prate biciklizam pre 10 godina, ne mogu ni da objasnim, kako ste vi išli tada? Ja sam upao u tu vašu generaciju i ja znam, ako dođeš na trku, brate, ako dođe Mića, ti znaš da ćeš, brate, utrobu da izbaciš, koliko će Mića tu da skače dok on ne ode, a ti sad vidiš šta ćeš da radiš iza njega. Pa dobro, ali bukvalno, evo, reći ti ovako, tad su postojali neki časopisi tipa kao Bići sport, pa šta ti ja znam, koji smo mi, ja sam imao prilike da dođem do par tih nekih časopisa, niti sam ja znao italijanski ili ciclismo, francuski ili tako dalje, niti smo mi znali jezik, niti smo znali šta se tu dešava. Međutim, kad smo dolazili u kontakt sa tim, da kažem, informacijama sa strane i od spolja, nama je to bilo onako mali prozorčić u svet. I onda smo tu mogli da vidimo šta se tu dešava. Nažalost, mi smo naše znanje krali. Ovde dan danas ti ni tada nije bilo, a ni danas nisi imao trenera ili nekog stručnjaka ili bar nekog potkovanog. Stvarno nisi imao nikog. Možda neko misli da je bio trener ili stručnjak. Ja ne mislim da sam ja bio, niti smatram da ja sam bukvalno sve to na neko pipanje u mraku radio. I dosta smo improvizovali, što se posle pokazalo kao nedovoljno dobro ili kao kobna greška. Mislim, bilo je dovoljno dobro za nas. Ti znaš, ako napraviš 20 ili 25.000 km godišnje, koliko sam ja pravio, da ne možeš da budeš loš. Bićeš dobar sigurno. Znači, ali te neke finese, i pogotovo te atomske 90. koje su se desile, gde je eksplodirala cela priča o dopingu i o tim glupostima, to do nas nije došlo, tako da smo mi bukvalno ono na suvo vozili jedno određeno vreme i odjednom se napravio tu neki jaz. Mi to nismo mogli da znamo, ali smo bukvalno na svojoj koži sve eksperimentisali. Sve. Znači, bukvalno ono šta treba da se jede, mi smo znali treba da se jedu špagete, pričam, ko jedeš ugljene hidrate pri trku, nemoj slučajno šniclu ili burek, ne ide. Ali smo to sve morali da saznamo na neki teži način. Znači, nije bilo ko da nam kaže. Iskreno nije. Krali smo, dok sam bio klinac, ja ti kažem, sreća što smo zakačili tu staru priču, stare SFRJ, i to je meni značilo za kasnije da mogu da formiram i neko svoje mišljenje i da imam koga da pitam. Znaš. Ali bukvalno smo sve to sami radili. Posle, kad se malo iskristalisala priča, posle smo dolazili do određenih saznanja, do nekih sistema za trening, i tako dalje. Bio je neki Goran doktor koji je radio u Čukaričkom, pa smo i njega smarali da nam objasni šta je to puls master, puls metar, tad su se oni prvi polari pojavili, treniraš to na otkucaj srca. Ništa to mi nismo znali do tamo negde sredine 90-ih. E tad kad smo to provalili, onda je to bila mala revolucija za nas, kako u stvari da se ne preforsiraš, kako da radiš pravilno, ali opet sve sami, razumeš, znači bukvalno smo krali znanje. To je epilog priče. Nema stručnjaka, nema trenera, sve sami i na svojoj koži. Pa od koga zakačiš šta? Aj, kad si sad pomenuo to da vas je zakačila ta boom revolucija Apple-a, da ispričaš kako je to bilo na tvojoj koži. Ono, rekao si mi da je to bilo kad 90 svetsko prvenstvo ono, u Luganu. Pa evo, daću ti samo jedan primer o svetskom prvenstvu Luganu, Najteže. 96. godina. Da, jako teška staza, brdo, ne veruješ kako brdo. Ja odlazim na tu trku najspremniji možda ikad. Znači, bio sam brdski prvak Jugoslavije, znači, baš sam bio ono top forma i bio sam treći na trci kroz Vojvodinu, gde je Rus koji je pobedio tada na 650 km, tukao me samo 40 sekundi. Ja sam bio treći u generalnom.
Taj Rus je završio sedmi hronometar na tom svetskom Lugano. Što je meni govorilo, rekao, čoveče, možda ja imam prvi put šansu da se pojavim sad na svetskom prvenstvu i da se odvozam kako treba. Međutim, to je bukvalno trajalo jedan ceo krug. Prvi krug i to je bio patos. Znači, to je bio takav nokaut, tako stravično saznanje da je to bilo strašno. Znači, bukvalno u prvom krugu smo potpadali svi, niko nije mogao to da drži, to je bilo strašno. Prva četvorica su bili Italijani i Comesso, debeli koji je tada napadao celu trku, svašta radio ljudima ono po grupi, to je bilo strašno, on je završio deseti. Znači, u reprezentaciji od pet Italijana, prva četvorica Italijana, tad je Figueras pobedio i onaj Baja koji je celu trku vuku napadu završio deseti. To je bilo nenormalno. Mi nismo znali šta se desilo. Da sam ja otišao u jednom lepom knockdownu sa trke i rekao, da li je ovo moguće, čekaj, pa ja sam sad u najboljoj formi ikad, da li je moguće da ja ne mogu jedan krug da odvezem sa njima? Da li je moguće to? Inače, to je to svetsko prvenstvo kad su oni objavili da sam ja prvi put čuo za Armstronga da je dobio rak. I Armstrong se nije pojavio na tom svetskom prvenstvu, su baš čuli iz njihovog boksa šta se tu desilo, da je dobio rak, da je u jako teškom stanju, pitanje je da li će da ostane živ. Niko nije znao tad šta je, kako je, to je 96. godina, nema interneta, nema ničega. I mi smo bili u šoku, kako rak, tako mlad čovjek, bio svjetski šampion ovamo namo. Posle će istorija da pokaže neke druge stvari. Tada su te godine ograničili EPO da bude na 50% hematokrit u krvi. Nisu mogli da dokažu šta je, tako išla priča, mi smo čuli kakav sad hematokrit, kakav EPO, čemu se ovde radi. Oni bukvalno nisu mogli da izađu na kraj sa njima. To ako se sjećaš te godine, Chris Borman, na primjer, svetski rekord na sat vremena postavio 56 na sat. Što je bilo neverovatno nešto, ne znam da li se sjećaš toga. Čovjek je vozio 56 svetski rekord na sat vremena, to je nama bilo nepojmljivo. Znači, posle onog Mozera, Merksa, koji su jedva 50 prešli, on je vozio 56. I to nama nije bilo ošte jasno kako, ko je sad taj čovjek, taj Chris Boardman nije lik, koji je mogao da završi Tour de France i da pobedi. I onda kad ovi nisu mogli da izađu na kraj sa tim, oni su to navodno ograničili. Već sledeće godine kad smo otišli na svetsko prvenstvo, ja sam tad već vozio za elitu, isto sam bio u super formi, te godine sam bio prvak Jugoslavije i otišao sam u super formi na to svetsko prvenstvo, ali ovog puta bez ikakih nada i iluzija da ću u San Sebastianu 97. nešto da uradim, znao sam da nema šanse, ali rekao, aj bar nešto da naučim, da nas to, kažem, bio prozor u sve, to je doba ono, sankcija bilo kada ti ništa tu nisi imao, nikakav prozor u svet, sem satelitske televizije nisi imao da gledaš Eurosport, to je bilo to. Znači, nisu ljudi ono nešto tu imali bilo kakvog dodira. I desila se sledeća stvar, otišao sam u svetsko prvenstvo i ja sam uspio da izvezem 150 km s njim u prvi grupi. I nije mi ošto bilo jasno sad u čemu je tu fora. Staza je bila do duše mnogo lakša, ali, brate, ne postoji laka staza na svetsko prvenstvo i to niko nikog ne miluje, razumeš? Ček, ti si do 23 si bio u Luganu, a ovo je prva godina senior, jel? Da. Ovo je prva godina elite, da. Senior, ono, to je još... I onda sam video da ovo... Da. To je još teža trka. I te 97. sam... Tako je, pa, ali, znaš šta, tad sam video da možeš da, kao, čemu je fora da prošle godine je bilo divljenje, znači ne možeš da se takmičeš sa njima, znači nije bilo šanse, i odjednom ovde kao možeš da se tak možeš da voziš s njima, možeš da voziš u grupi. Ovde nisi mogao da voziš od starta uopšte s njima. To je neverovatno koliko brzina više su imali. I iskreno bio sam zbunjen. Mi tada nismo znali u čemu je što i šta se tu stvarno desilo. Eto. Da, ti si inače veliki borac protiv dopinga i ambasador, rekao bih, ono, u pričama oduvek bio. Znači, oduvek bio. Ono, ja sam i od tebe slušao te priče, onda sam to posle pričao na Eurosportu i kao, čekajte, ljudi, taj Armstrong nije to, znaš, ono, ali ti nemaš, znaš, nemaš nikakve konkretne komentare, konkretne činjenice kad je ceo svet zaljubljen u njega. I onda, znaš, ono, mislim, na kraju je i on pao samo zato što je loš čovek, ne zato što on nije nešto jak ili nije nešto sad brz. Znači, bukvalno je samo zbog toga pao. Pa ajde da nastavimo tu priču, pa ćemo da se vratimo, imam još neka pitanja za trke, tvoje trke. Znači... Pa vidi,
Za mene je Armstrong jedan od najvećih negativaca, ne u biciklizmu, nego u sportu uopšte. Znači, ja ne volim da romantizujem te ljude i neću ošto da ulazim u priču ko se dopingovao, ko se nije dopingovao. Zamisli ti ko je to blam za jedan ceo sport, šta je cela organizacija sportska dozvolila. Generalno ti biciklisti, ja ne, nikad mi nije bilo jasno kako su mogli da trpe budalu. Ja bih ga bojkotovao. Znači, prva činjenica da ti imaš pravo da se dopinguješ u odnosu, znači što ti daje i američka, da kažemo, federacija koja stoji, svi stoje nešto iza tebe, čak i kad te uhvate da si dopingovan, ti gurneš 100.000 dolara, ne znam, uciju na trci oko Švajcarske i kao sve pokriveno, ti si cool. Znači, ja se sjećam Armstronga u momentu kad on nije mogao da završi Tour de France. Znači, on je mogao da pobedi etapu na turnu, on je bio strašan vozač. Znači, nemoj da sporimo to, on je najmlađi svetski šampion ikad u istoriji, znači kapa dole, mislim u istoriji, posle je ovaj Norvežanin bio, nije ni bitno, te 93. kada je bio svetski šampion, videlo se da je čovjek nenormalno jak, ali on za Tour de France nije bio tačka. I to je presedan u istoriji sporta da odjednom on se vraća posle jedva živ i za 7 puta, ne jednom, nego 7 puta pobedi tur. A reći ću ti ovo, znači ja se sećam priče iz Lugana 96. Posle toga kad smo otišli u Ameriku, ja i mali Laza smo bili gosti kod Hinkapija, na primjer on je živeo na nekoj planini Paris kod Greenvilla, nekog mesta u Južnoj Karolini, i imali smo prilike preko čukije da budemo gosti kod njega 2 dana. To je bila neka 2000. godina, znači kad je Armstrong već pobedio 2 Tour de France ima u džepu, gde je Hinkapio njemu pričao kao da je on najveći biciklista ikad svih vremena. Da kad sam ja pitao, pa čekaj, ja sam bio 96. godine u Luganu, čovjek je jedva živ bio i nije mogao da završi Tour de France, šta se desilo, čovjek se smeje. Mislim, iz pristojnosti nismo ga pitali, nešto smarali vam. A ti treniraš sa čovjekom, prvi put sam tad vidio one power metre, one SRM, one power metre i šta ti ja znam. Vidim ja tu se dešavaju neke stvari, Hinkepi je strašan vozač bio tad, znači on je njegova desna ruka bio. Ali čovjek ti ne daje odgovor na pitanje, nego se samo smeje. Rekao, kako čovjek koji nikad nije mogao završiti Tour de France pošteno, ono, da jedva se dovlačio do cilja, odjednom 2 puta za redom pobeđuje, rekao, drže, ovde nešto nije u redu. I onda kreće neka priča za koju se postoji ispostavlja da izmišljotina. Ja sam to čuo, znači to nema priču mi ovaj onaj. I ja sam bio kod čovjeka kući, sećam se toga, to mi je ostalo urezano onako kao jedan kuriozitet ono za sva vremena, da sam imao prilike da, znaš, i dalje meni ništa tu nije bilo jasno. Znači, jer kažem ti, tad su se te stvari jako dobro krile i čuvale. Odatle te afere kao sa najgorim šercirima droge i kriminalcima i tako dalje. Međutim, ne samo što je on bio veliki prevarant, Armstrong, znači, pošto je tu mnogo love bilo u igri i tako dalje, on sam je u tom momentu vredao kao 5 dobrih profesionalnih timova zajedno. Ti znaš šta to znači. Način na koji se on ophodio prema ljudima i kako je izmaltretirao neke ljude kao ovog Simeonija i tako dalje, ti govori sve o njemu. Nije problem u njemu, problem je u svima onima. Evo ti Frenki Andreu, imaš čuvenu priču kako je čovjek koji je bio strašan vozač, koji je odjednom nestao, niko ne zna kako je taj čovjek prestao da vozi i šta se desilo. Pa posle imao celu tu aferu. Da. Znači, ja ne shvatam likove koji su bili oko njega i koji su pristali na to. Jer ja ti kažem, moja kuća je bila otvorena za sve, daj da se trkamo da to, znaš, ja ne želim da imam neprijatelje na drumu. Želim da imam rivale. I pričali smo o nekoj etici u sportu vama nama. Sve to otišlo dođavola velikom količinom love koja je tu upumpana. Kod nas se to osetilo na maloj količini love, nažalost, ali tad su ugovori bili bedni, nisi ti mogao tad da potpišeš neki ugovor pre 20-30 godina, ne znam kakav, ti profesionalci su imali bedne ugovore. I ti ljudi su trpeli budalu za kikiriki, umjesto da svi sednu na drum da ga bojkotuju i kažemo daj bre čoče, svi znamo šta radiš, znači nema tajne za nas, u istom svom klubu, u istom kombi, u istoj sobi, u istom svugde. Svi su to progutali. I epilog priče, znači možemo sada, ovo je moj stav, znači ja želim da kažem ovo je moj stav, ja stvarno mislim da je to loše, ali epilog priče da si ti kriminalizovao sport jedan i da si ga satanizovao na jedan način, da sada kad se pominje biciklizam svi kažu, a znamo Lens doping. Niko ne kaže Greg LeMond, Laurent Fignon, Bernard Hinault. Slušaj, bilo je većih biciklista od njega. Za mene Hinault ili LeMond su bili za mene
To su bili moje legende kad sam ja bio klinac. I te su legende, kad ti pročitaš njihove biografije, šta god da je tu bilo, šta god da su radili, to su legende koje su i gubile i dobijale trke. I koji su imali jedan humani moment u toj priči, vrlo human moment, a nije bilo pitanje love uopšte, bilo je pitanje ega, bilo je pitanje nadmetanja. A ovaj tip se pojavio i se pretvorio u jednu veliku mašinu za pranje para i usput je zgazio ko zna koliko ljudi. Pritom, to što je uradio nije šmekerski uopšte. On zvanično nema ni jednu titulu. Iako mu danas svi ga kite kao da ima titulu ili ne znam nije šta, za mene je to jako bedan završetak priče, nedostojan jednog šampiona. Čovjek uspod uđe u legendu i izađe, što je jako teško. Da, o tome se i radi, što sad i dalje je on se ponovo sad vraća kroz podcaste, kroz istu ovu formu koju mi sad radimo, i dalje ljudi njega gledaju kao neko ozbiljno, mislim, nekog velikana, a u stvari ne samo kod nas, nego u celom svetu. Sad, na stranu to što oni pričaju taktici i svemu tome, jesu oni to prošli i oni su to radili, ali ovo što si ispričao sa te etičke strane, znači nešto je dobro i uvek je dobro iako ga niko ne radi, a nešto što je loše je uvek loše iako ga svi rade. I na kraju tako se svelo, i to što ti kažeš, nisu ga biciklisti bojkotovali, tako je praktično i dan danas. Znači, ajde, nema sad više dopinga kao to što si ti ispričao, ali ima nekog drugog tog biznisa gde opet biciklistima mogu da rade šta god hoće. Da ih puste da voze ono 3 dana bez prestanka i oni bi opet sjeli i vozili. I evo sad kad je bilo na Giro su se nešto isto opet džapali. Znači, to je to ono što ti kažeš. Nekada su pre bili pravi heroji. Ono, ti se sećaš, zato te izvajam. Znači, ti se sećaš i tog Lemona i tog Fignona i njihovih borbi, i ti si gledao te Tour de France na televiziji kad je bila klasična muzika. Ono, ispričaj mi o tom vremenu pa ćemo opet... Pa da, evo sam ću ti reći jednu stvar pre nego što krenem na to. Epilog priče je, znaš zašto je to tako danas? Zato što to niko nije osudio javno i niko tog čoveka, sve to što su oni njemu kao oduzeli titule, prvo pare mu nisu uzeli, moć mu nisu uzeli. Zvanično ljudi ćute to i guraju po tepih, a to ne treba da se radi. Pomenuo si da sam ja bio bundžija neki i tako dalje. Ja sam sa 25 godina počeo da se bunim. Kad sam malo sazreo, kad sam video koje se nepravde tu radi, ja sam krenuo da se bunim. Vidi, skupo sam to platio, ali nije mi žao. I nema potrebe uopšte da guram ništa po tepih, mogu da ti kažem za svako ime šta ja mislim. To je moje mišljenje za mnoge stvari koje su se desile, reći ću ti šta se desilo. Poenta priče, kad smo mi gledali biciklizam Le Mans de Fignon, taj čuveni Tour de France iz 89. godine, koji je bio stvarno nešto fantastično. Ja sam zakačio između ostalog prvo moje svetsko prvenstvo 87. u Fulehu, kad je Steven Roach uzeo triplu krunu. To si treba da vidiš koji je to, znači prvi put u istoriji Irac osvaja triplu krunu na Tour Giro i svetsko prvenstvo u jednoj godini da pobediš, znaš šta to znači. Tada kako je taj čovjek odvezao sve te trke, to je bilo fantastično. To je na primjer nešto što će se pamtiti, ja verujem, za sva vremena. 89. znaš taj čuveni Tour de France se desilo, tu su vozili ljudi jedan protiv drugog bez ekipe. Menjaju se majice, znači ne zna se ko će da pobedi do kraja. 8 sekundi, nikad manja razlika na Tour de France nije bila, znači koja je to borba bila svo vreme i šta se tu dešavalo i koja je to bila taktika i šta. To je stvarno nešto što ću ja pamtiti, razumeš? Znači to je nešto što smo mi gledali, ono ni prosto kao da gledaš film koji je Hitchcock režirao. To je za nas bilo tad i to je stvarno bilo uzbuđenje neverovatno. Zato su, vidi, ti svi heroji su imali jednu dozu humanosti, jednu crtu ljudskosti, jednu borbu koja je stvarno bila kao iz hollywoodskog filma. Danas toga ja to ne vidim. Ja sam gledao, izvini. Imaš li neku vodu sok? Ma imam, nebitno. Vidi, ja se sjećam kad je Cadel Evans pobedio na primjer Tour de France, sjećam se nekih dobrih trka Contadora vama nama, ali sve to posle Armstronga je bilo sa jednom flekom. Posle su i Contadoru oduzeli neke trke, pa onda, ne znam, posle Armstronga i one afere sa Festinom, kad je krenulo 98. kad je sve to krenulo da se obmotava klupko, svaka trka je bila sa nekom flekom od dopinga i da se desilo i da se nije desilo. Na kraju kap koja je meni prelila čašu da više to ne pratim, da stvarno ne zanima, je kad su Fruma pustili da pobedi Giro, iako je bio još uvek pod istragom za doping.
Mislim, ne pod istragom, bio je pozitivan. Znači, bio je pozitivan, pustili ste ga, čovjek pobedio trku. Zašto? Zato što je on Sky, zato što je on opet neko koji je iznad zakona, iznad svega. I ti svi ljudi koji su vozili s njim umjesto da ga izbojkote, kažemo, vidi, nećemo da vozimo s ovim slepcem, razumeš, i tako dalje. Svo vreme, kažem ti, od 2000-ih pa na ovamo, ta fleka dopinga 20 godina već negde nekome na čelu stoji i ispliva malo, malo. I mene to jako smara. Jer naš sport generalno ne može da se svede na doping. I ja to baš ne volim i izbjegavam. Prvo pričali smo, ne špica se raga nego rasan konj. Ok, ali daj ljudi, postoji tu neki trening, postoji tu neka etika, postoji tu gomila nekih stvari. Biciklizam, kad izuzmeš takmičenje, je jedan od najlepših sportova koje možeš da doživiš inače. Znači, ljudi prelaze ceo svet na dva točka, svašta rade, ima tu heroja koji su vezani za neke stvari. Mi smo vodili da idemo na more biciklom, na Kopaonik biciklu. Da, to bila avantura, to se imalo nekog smisla. Danas se sve gleda kroz doping ili kroz lovu. Znači, ja taj sport nikad tako nisam doživljavao i zato sam izuzetno protiv toga, jer nikad ne bi volao da me neko stavi u isti kalup kao ti likovi koji su bili tada, koji su generalno svima nama napravili štetu. I koji, o kom mi rezultatu pričamo kad Kontadora skineš, Fruma skineš, dokazano je da su se dopingovali, mislim, ko je to sad, čemu je fora? Znači, gledao sam Tour de France, mjesec dana kasnije ne znam ko je pobedio. I od tad sam prestao i da pratim, iskreno, jer to je postalo besmisleno. Za mene je to besmisleno, eto. Eto, ako neko nije u ovom dosadašnjem razgovoru shvatio koliko ti voliš biciklizam, da to uopšte nije sporno, da im ispričam onda sama, sad da ispričaš koju trku sad ti, ne sad neki najveći uspjeh, nego koja ti je najdraža trka, možda ti tu pobedio, nisi pobedio, šta se desilo, šta onako pamtiš kao neki najlepšu uspomenu, to neko svjetsko prvenstvo, neka trka kroz Jugoslaviju, Srbiju, nešto, šta bi izdvojio? Rezultat možda, pobedu, ne pobedi, znam, ja Balkanijada. Ja nikad nisam bio neki etapni vozač, moram da priznam. Znači, ja sam mogao da pobedim etapu na Srbiji i Vojvodini, mogao sam da obučem majicu, mogao sam ovo, ono, nikad nisam bio neko ko je mogao da trku kroz Srbiju. Najbolji plasman je bio sedmi u generalnom i to sam bio ko junior. To je bila neka smešna trka kroz Srbiju koja se tad vozila čisto da se održi, na primer. Pa sam bio onda, ne znam, imao sam nekih dobrih rezultata što se tiče Vojvodine, na primjer. Tu sam mogao da budem prvi, drugi, treći, tako sam i završavao generalno. E sad, od nekih trka, svakako ta pobjeda na Balkanijadi je meni bila kao, ima dve vrste o čemu ću da govorim. Reci samo koja godina. To je 99. godina, ja sam bio prvi prvog Balkana tada u tom momentu. Ja ne znam da li neko pre mene bio, možda i jeste bio, nije ni bitno. U svakom slučaju to je bila baš Balkanijada, gde su svi sa Balkana, od Albanaca, Grka, Turaka, svi živi su se pojavili tu, razumeš, ne znam ko je sve još bio tu, nije ni bitno. Ta Balkanijada je bila u Braili u Rumuniji i imala je ta trka, na primjer, veliku važnost za mene. Znaš, ne samo zašto sam pobedio tu trku i način na koji sam je pobedio solo, nego to je moment kad smo mi imali taj klub Farman, kad smo mi otišli iz OBK Beograda posle velike svađe i neslaganja dugogodišnjeg sa tom celom ekipom koja je tamo ostala tih matoraca. I meni je to jako značilo da se dokažem i pokažem i kroz klub i kroz reprezentaciju. Mi smo tada kao klub pobedili etapu na Srbiji, etapu na Vojvodini. Nema trke u kojoj nismo bili u tri kao Farman. I ono što mora da se zna, taj klub je trajao samo godinu dana. Izgubili smo sponzora, već bili na pola sezone, odmah posle bombardovanja. I mi smo bili u fazonu, ljudi, lova je na drumu, daj da mi nastavimo da vozimo do kraja sezone, i onako smo već sa svima na krvi nož i mi smo uspeli do kraja sezone da vozimo i da bukvalno živimo od nagrada sa trka. I zato je ta Balkanijada bila meni poseban kuriozitet da se dokaže i pokaže da stvarno postoji način na koji može da se radi i da se imaju određeni rezultati, a da nisi ni u kakoj političkoj sprezi kao klub sa ovim ili onom, ili da ne mora da se ližiš ni sa kim. Jer da ti kažem, naš sport ne podnosi kompromise. Znači, znaš i sam kakva je priča, ti možeš da dođeš u situaciju da kažeš, ej, ajde ovo malo vidi, mi, ovo nije fudbal pa da ja ubacim rezervnog igrača na pola ovde kad padne kiša, ti voziš loše gume. Ti si u problemu i ne možemo da pričamo o rezultatu ako se ciganišamo za gume. Znači, ja tu vrstu kompromisa nisam voleo nikad, niti sam pravio,
I baš sam se trudio da tu istaram neku priču do kraja. Zato je to meni bilo važno. Bilo je tu, na primjer, prvi klasik Beograd-Čačak kad sam pobedio, postavio sam rekord staze koju ne znam da li je srušen do sada. To je 95. godine bilo, Beograd-Čačak, 3 sata 17 minuta sam vozio. To je bilo kad je bila međunarodna trka i tad kad sam pobedio, to mi je bila onako prva velika seniorska pobeda. I to prvenstvo Jugoslavije u Šajkašu koje sam isto pobedio, došao sam 8 minuta solo po ja i Bili. Tako da mi je to bilo isto onako jedna trka u kojoj sam onako pokazao da sam već sazreo kao vozač i da ću ozbiljnu drumarinu da naplaćujem gde god da se pojavim. Znači, bilo je boljih, bilo je gorih, ja ne volim da pričam, ali eto, to su neki moji sjajni momenti koji su mi se desili, gde sam mogao da se, bilo je tu još pobeda nekih po Mađarskoj, nije ni bitno, prvenstvo Brčko Jugoslavije, ekipni hronometar koji smo pobedili, to su sve neke trke na koje sam ja ponosan, svaka trka i koju si dobar i koju si loš ima neku svoju dobru priču i lošu priču. Ali evo, tih nekoliko trka, kažem ti, ta Balkanijada jeste bila kruna, ali ona imala veću pozadinu nego bila koja druga trka do tada. Najveću težinu, hoćeš da kažeš. Klub, najveću težinu. Veću težinu i znaš šta je fora? Tu posle toga više nije bilo nikakih priča, špekulacija. Počeli su konačno da nas uvažavaju na pravi način, iako nas mnogo ljudi tu nije gotivilo. I bili smo im baš trn u oku i to se baš videlo posle. Nije tu je već bilo dosta nekih prljavih stvari posle toga, ali bože moj, ja imam rezultat, pa vi vidite sad šta ćete, razumeš? Da. Čekaj, daš. Reci mi samo, i tako. Koji period godine je bila ta Balkanijada? 1999. Kad? To je kad, bilo kad, odmah posle bombardovanja. Znači, to je bio mesec jun neki ili šta? Jul. To je bio neki 20. neki jul, slagaću te sad. Zašto te pitam? Zato što nekako tu i moje sećanje ulazi sa tim Farmanom, jer to je bila moja prva godina seniora. I ja sam tad vozio kod Patka u milicionaru, da se sećaš, i sad ja dolazim, znači ono sav željan trkanje, znači nismo imali tu početak sezone, bombardovanje se zateklo na pripremama, na moru, jedva smo se vratili, posle su bombardovali prugu, znači ta godina je bila jako strašna. I sad je to prošlo, a je to sve strašno, nešto prošlo, ljudi su izginuli, kroz naš sport na sreću nije to nekako toliko došlo do nas. I sad kreće sezona, ponovo, i sad Farman jedan, gde ste svi, vi ste u tom trenutku bili svi najbolji, i ti, i Stević, i ko je bio, Dače je bio, i ko je Bilas, jer bi Bilas bio kod vas, ne mogu sad više da se sjetim, ali vi ste bili najjači u tom... Ko? Koga si rekao sad još? Šta kažeš? Koga si poslednjeg rekao? Ljujić i bio je moj brat Milo. Ljujić i Ljujić, da, Ljujić. Boris Ljujić i moj brat, da. Eto, najjača ekipa tada. I sad treba da se voze trke i dolaze trke koje su se tada nizale jedna za drugom. Meni je to bila najlepša sezona jer su se trke nizale jedna za drugom i tu ja sam tad tu prvi put sreo ovog Valaha, Jan Valah. On je sad prvi čovek Saganov. Znači on sedi u kolima, pored njega daje mu, ne znam da se sećaš ti tog čoveka. Kako ne, da. Znači ja sam tu sad video celu tu prvu ekipu, upoznaješ pravi biciklizam jer su se nizale trke, bila je Srbija, Jugoslavija, pa valjda Kralja Nikole, sve to zajedno bilo jedno za drugo. I sad se pojavljuje neki Farman koji se protiv tog Farmana su svi, a ti znaš, ti si ti ljudi vodio, ti znaš da su ti ljudi najbolji. Ono kao, i sad meni nije bilo jasno čemu se tu radi, šta se tu dešava, čekaj, vi niste ni vozili tato, niste ni bili reprezentacija, ste, ne znam, šta se tu sad desilo, i sad meni ništa nije jasno, čoveče. I ovaj podcast koji sad ja zovem su neki, hoću da nađem neke odgovore na moja pitanja, koja su, eto vidiš koliko, 20 godina stara, znaš, kao, čekaj bre, stani, taj Stević, sve te ljude koje smo sad nabrojali, Ljujić, ti, i tvoj Milan, i Dača, vi ste bili tad najbolji, najbrži, znači, Dača je posle uzu sledeće godine državno prvenstvo, znači, svako od vas je mogao da pobedi praktično šta god je hteo. I sad, ti ljudi, svi su protiv njih i ne daju im da voze. I kao, what the fuck? Mislim, zato te i pitam, jer to je neka prekretnica, odatle ste vi otišli sledeće godine u Ameriku, je li tako bilo? Kad kreće Amerika? Tako je. Pa, krajem sledeće godine.
A evo, a kad me već pitaš što ti je problem našeg sporta i generalno, evo ti to sad, neću pričam samo o biciklizmu, evo imaš sad situaciju, Celog Nemanja društva. Vidić se nešto buni, Celog celog društva. društva, cele priče. Ti si tada imao klanove koji su se smenjivali u reprezentaciji. Mi nismo bili deo ni jednog klana. Farman je bio klub nezadovoljnih vozača generalno iz OBK Beograda koji se pokupio, nije više da trpi one budale tamo, bukvalno budale koje nisu imale razumevanje za to. Posljedica, evo možemo da kažemo ovako, postoji nešto što je mišljenje, postoji nešto što je činjenica i postoji nešto što je epilog priče. Mi smo otišli iz tog OBK Beograda 98. godine. Jako loša situacija u klubu, niko nam znači od mog matorog pa nadalje niko nije to da nas stane iza leđa. Moj brat Stevan je tad prestao da vozi zbog šikaniranja od strane Šukija, nije bitno, koje se desilo na trci putevima Kralja Nikole. Od tad s tim čovjekom ne želim da imam ništa, stvarno ne mislim ništa dobro njemu. Svi ovi matorci su preko toga prešli kao da to je najnebitnija stvar na svetu. To je moj brat bio u pitanju. Tako se ne odnosiš prema vozaču koji je iskrvario gaće tamo, izlomio se po nekoj trci, trenirao ko budala i ti na kraju ga još napriš da je budala. E, dobro. Sledeće godine kad smo mi napravili taj Farman, to su nezadovoljni ljudi, ne uslovima samo, nego o celim odnosom. Znači ti možda kažeš, ok, nemamo lovu, tretiraj me kao čoveka. Mi smo se pokupili, našli smo sponzora, pokupili smo se, da ti ne pričam tad koji mi je rat u kući bio, ja sa Ćaletom nisam pričao 6 meseci tada, jer čovek sve ono, kažem ti, to ćutanje na kraju i to klimanje glavom, ja sam veliki šmeker i eto, veliko sam mudo nekad bio, na kraju se obilo o glavu svima nama. Ti mora da imaš neki stav. Da. Znači, kao što sam ti rekao, naš sport ne trpi kompromis. Ako ću ja s tobom da se ciganim o tome da li mi je bicikl varen 7 ili 8 puta, a pre toga sam bio 5 puta prvak Jugoslavije, ja neću da vozim varen bicikl. Znači, izvini. Druga stvar, ako ne možeš da mi daš gume, reci mi, nemoj da me sačekaš na startu i da me onda lažeš nešto ili mažeš, ili da mi daš gaće 3 broja veće. Kao da se zajebavaš sa mnom, razumeš? To nije bilo okej. To nas isto posle sačekalo u reprezentaciji. Tada je reprezentacija, sećaš se, dobili su one Colnago bicikle, Santini opremu, vidi, mi ništa od toga nismo dobili. U tom momentu ja saznajem da je naše ministarstvo za sport duplo veću lovu dalo biciklizmu nego košarci, na primjer, u tom momentu. To koga zanima može i da istraži. I u tom momentu ja skapiram da je sva ta lova otišla negde u trku kroz Srbiju ili negde privatno, ko zna dokle je došlo to. Mi u svakom slučaju gume jedne nismo mogli da dobijemo. Pošto nismo bili članovi ni jednog klana, znači ni ovog beogradskog klana da je bio, ne znam, Popov, Toma ili ne znam nijako, ili tamo s druge strane Bane Dostanić ili Peca ili tako neki šarlatani, mogu slobodno kažem za sve njih šarlatani, koji su tu nešto pilićarili oko tih stvari. Ja sam u jednom momentu stvarno mi je pukao film i rekao sam, slušaj, ja ne mogu da dođem da vozim za reprezentaciju ili za bilo koga i da me vi zajebavate za gume, zato što su drugi dobili, mislim, mi vidimo šta se dešava tu. Razumeš, mi nismo bili debili. A zbog toga sam već napustio klub. Znači ja ne mogu sada da spustim loptu dole i da kažem vidi neću da vozim. I sad tu par lažova se našlo koji su nas, mi smo znali da će da nas preveslaju, ali nije bilo okej ni prema drugima neka stvar. I druga stvar, kažem ti, znali smo da od tih obećanja nema ništa. Nisu mogli ničime ti to da potkrepe. I mi smo onda jednu trku vozili, slažu nas. Drugu trku vozili, slažu nas. Vidi, ja imam klince, sponzor nas je ostavio na pola sezone, mi opreme nemamo, mi rezervnog materijala nemamo, mi nemamo ništa, kao Palestinci. Samo da naglasim ovde, da naglasim jednu stvar. Nekad je oprema bila suvo zlato. I taj dres o kome mi pričamo, evo, ja sad hteo sam da bukvalno kažem ono što mi malo pre rekao, što si i ti rekao, sve to je tebe skupo koštalo i sutra i kasnije i dan danas i sve, ali ti nisi odustajao od svog stava. A ja sam, hteo sam tu sad neki video da snimam o opremi, o svemu tome, ja posle sada, evo, sad imam 40 godina i posle 25 godina u biciklizmu, sad se okreneš i kažeš, ja nemam srpski dres, jugoslovenski, koja smo sve države imali u fioci.
Znači, ja nemam taj dres u fioci, baš zato što je taj dres nekada bio, ono što ti kažeš, nekada je bio velika stvar, nije moglo se kupi, ne možda sad odeš kod mlađe pa da kupiš dres. Mislim, jer nekada je taj dres morao da se zasluži da bi ga nosio. I onda ti to kad zaslužiš, da nosiš, ti si sav srećan, ti si pun sebe i ti to nosiš i moraš da vratiš tu opremu. I onda sutra ti na drumu vidiš da neki matorci nose tu opremu, a znaš da su oni to kupili. E sad, mislim, sad može svako da nosi srpski dres. Znaš, mislim, kažem ti, ovaj podcast su neki, tražim i ja neke odgovore na svoja pitanja. Jer, znaš, ono, ta 99. je bila i 2000. posle, znači, naš sport i nijedan drugi sport nije mogao nikako bez politike. Ali politika se toliko mešala do te mere da, evo, sada, 20 godina kasnije, politika vodi taj sport i politika vodi trku kroz Srbiju. To je meni, sa te strane je meni tužno. Evo ovako. Ajde ovako. Ja ti kažem, ja pamtim ljude kad su osnovali U Ciclo Pool s namerom da od reprezentacije naprave profesionalno udruženje, tad si imao Rog kao vrhunac u staroj Jugi, kako treba da izgleda jedan ozbiljan klub. To je posle bila ekipa Adria. Ta ekipa, zna se ko je vozio tamo i Roglić. Samo ću ti reći ovako, epilog 29 godina kasnije, to možemo da pričamo, moj stav, tvoj stav, šta sam video, šta sam doživio, moje mišljenje, subjektivno omano. Epilog, 29 godina kasnije. Sve to na stranu. Slovenci su prvi za Francu, to su ljudi koje ja znam, s kojima sam ja vozio, taj Hauptmann, to je one moja generacija, taj Pink, on je malo stariji od mene. Ja se tih ljudi sećam. Ja znam ko su oni bili, znači vozio sam s njima. Oni su na kraju dogurali da vode take profesionalne klubove, da su ozbiljna stavka u svjetskom biciklizmu. 29 godina kasnije, znači oni imaju prvog, drugog na svetu, na Tour de France, na svjetskoj rang listi. Neću da pričam o šta su pobedili, pogotovo Roglić je sad stvarno zvezda broj 1. Inače, Srbin ga je otkrio, to ćemo posle o tome. A mi 29 godina kasnije nemamo jednog startera na Tour de France. Nikad Srbin startovao Tour de France nije, kogod šta mislio. A zašto? To više nema veze s politikom. To je to sitno piličarenje u kome ću ti ja reći jednu stvar. Vidi, meni su tražili da vratim, dobili smo tada od reprezentacije neke papuče bili, kao Japanke. Ja sam i papuče vratio. Znaš kako mi je ostao dres? Pa tako što sam pao i u bolnici su me skinuli u nesvesnom stanju i strpali mi to u moje stvari. Tako mi je ostao dres. I svi su mislili da je dres zaboravljen negde u Rumuniji, gde sam ja to provalio tek kad sam došao kući. A pobegao sam iz bolnice bez otpustne liste, jer vrlo dobro znaš, mene posle te Balkanijade udario auto, slomio sam peti L5 pršljen, napuko, i dan danas imam posledice zbog toga. Misliš da je neko iz reprezentacije trepno? Ne, samo su mi izvukli, znači da ležiš u rumunskoj bolnici u kojoj nema kreveta, da se radi deratizacija s nekim nepoznatim Rumunom u krevetu na 40 stepeni posle Balkanijade, 7 dana, to je ravno paklu. Čučavci i to, neću ni da ti pričam, nije ni bitno. I izvukute posle 7 dana bez otpustne liste, sve na foru se radilo, razumeš? A pre toga mi pričamo o nekim gumama, o nekom bojkotu, vidi. Znači, moj metar kože je nešto najskuplje na svetu. I to ne košta jednu gumu. Znači, taj litar krvi koji, ja sam imao tad unutrašnje neko krvarenje, i kažem ti, jedva sam pretekao. Da. Dan danas imam posljedice bolove u leđima zbog toga. To nikog ne zanima. Odmah da ti kažem. Te sve glodare, to je to dehumanizovanje sporta. I to nisam samo ja slučaj. Svi ti klinci koji su nekad vozili u Čačku, koji su bili moji gosti s kojima smo se družili, to su sve likovi koji su svi ti šarlatani treneri razbucali po celom svetu. Nema ih nigde danas. I bave se nekim stvarima koje nisu baš za ni ovaj podcast. Niko se tu iz te priče nije proslavio. Niko čak nije ni ostao u biciklizmu. Retko ko da je ostao ili da će ti sutra kaže dobar dan. To je posljedica te politike i tih šarlatana koji su to vodili. Oni su bukvalno to što jesu. 30 godina kasnije, isti ljudi se tu vrte, nemaš nikog novog, i nisu sposobni da naprave jednog vozača. Ja ti kažem, ja mogu da odem na Adu i da sretnem neke naprilitane klince koji mirišu posle treninga. Jebeš tu priču. Razumeš, koji misle da se biciklizam meri od njih i tako dalje. A pričali smo i ti, svaka generacija imala jednog sjajnog vozača koji je mogao da ide preko. I svaki taj koji je otišao preko, nikad nije imao dovoljan vetar u leđa,
Znači, nikad nije imao dovoljan vetar u leđa, nego se čak to gledao i mi kad smo otišli u Ameriku, mi smo otišli iz nužde u Ameriku, jer ovde više, ja nisam teo da vozim za milicionar, iskreno, smarala me priča sa tim generalom Stojanovićem i tim foliranjem tamo. Druga stvar, ja smikušem u ekipi i to je, sačuje Boži sakloni, tog lika baš ono, ne gotivim ni malo. Ja sam vozio sam lika. I sad ovaj, pa znaš koliko je težak čovjek, da ne kažem neku težu reč, to je isto čovjek koji uspod uđe u legendu i da izađe iz nje, zahvaljujući svoje tvrde glavi. Ja sam bio samo u fazonu iz nužde, znači više ovde nemamo šta da tražimo, ili ćemo da idemo dalje ili da kačemo kopačke od klin. Postalo je suludo da vodimo borbu protiv nekih vetrenjača. Kad ja prvo iz moje kuće nisam mogao da rešim neke stvari, pa sam morao da pravim svoj klub, pa šta sad očekujem dalje u reprezentaciji. Druga stvar, kad si kao Palestinac, kad nemaš nikakvu zaleđu ni za sebe, ti apsolutno posle toga nemaš nikakvu podršku ni od koga tu sa strane. To što smo mi drugari, kao znamo se, svi će na kraju da odu nekom poznatom liku tu, dale Popov, Bane, Dostanić. I to je ta stara priča koja se vrti već 30 godina unazad, i zahvaljujući toj priči ne da nemamo dres, mi nemamo startera na Tour de France, mi možda imamo jednog klinca koji je jedan u pet godina da ode negde preko, da pokuša nešto da uradi, nikad taj vetar u leđa od saveza nije dobio, ili od kluba, ili od bilo čega, razumeš, ovo je jako skup sport i opasan sport koji ne trpi improvizaciju, moram da naglasim to. Znači, nema zamene za trening, nema zamene za dobru opremu, nema zamene za ovo, za ono. Znači, ti moraš neki taj svetski standard da ispoštuješ. Neću da pričam o nekim drugim stvarima. I niko od nas, svi smo mi otišli tamo silom prilika, iz nužde. Ali ovaj, nije tako samo i kod nas u sportu, tako i u svim sportovima. Zahvaljujući tom politikanstvu gde tako neki klošari, banderaši, šibicari između sebe, ja ću ti reći samo jednu stvar. Evo ti ga moj primer. Ja kad sam bio, zadnji moj dodir sa Savezom je bio 2006. kad sam bio šef stručnog saveta. Ovo, evo sad ću da ti kažem par stvari vezano za to. Tad je Toma Jovanović, on je bivši julovac, bio predsednik Saveza. To je lik koji, njega, on ne zna koliko bicikla ima točkova. Njega to ne zanima ništa. On se tamo pojavio je da bi nam bukvalno držao neke lekcije, tu od biciklizma B nije bilo ništa. A mi smo bili savetodavno telo koje trebalo da aminuje svaku glupost koju ovi napišu. Gde se falsifikovali su se potpisi, svakto je bilo kriminalnih radnji, realno. Ja nisam deo da budem deo te priče, vrlo prosto. I nisam teo da aminujem nikakvo potpisivanje ničega za što sam ja smatrao, a imao sam pravo to da smatram, da je ovaj, u najmanju ruku sumnjivo za što sredstva odlaze. Naravno, trajao sam 3 meseca kao šef stručnog saveta i skinuli su me odmah. Ali jedna od stvari koju sam uradio, na primjer, je bila ta da sam izjednačio mountain bike sa drumskim biciklizmom, što bilo tad svugde u svetu tako. U tom momentu mountain bikeri kod nas su bukvalno imali status građana drugog reda. I oni mountain bikeri dobiju ne samo pravo na licencu, dobiju pravo na međunarodni, na savezni razred. Meni je savez ostao dužan 2 godine međunarodnog razreda, o tome da ne pričam. I ovaj, dobiju klinci neku crkavicu. I sećam se Popović iz Novog Sada, Boris Popović. Evo kaže, ne, slušaj, završili smo priču da dobiješ lepo sada savezni razred preko kluba tvog, tad je vozio za Capriolo. I on me zove par dana kasnije, kaže, pa dobio sam isto para, kaže, moj taj Lajoš koji mu je tad vodio klub, nije ni bitno, smatra da je to dovoljno što sam ja dobio i kaže, zadržao lovo za sebe. I je rekao, brate, ti mora da se izboriš za to, to sve ide preko klubova. I on kaže, brate, ne možeš da veruješ šta se desilo. Kaže, mi tu lovu dobili nismo. Naravno, kad su me skinuli, znači, ipak sam ja nešto, da kažem, imao sam nekog uticaja da uradim bar nešto. Eto, to je možda za nekoga mikron. Meni je to bila velika stvar. U tom momentu, 2006. mountain bike je bio izuzetno popularan kod nas. Svi su vozili mountain bike. Redko ko je vozio drumski bicikl. A bio je stav, kad je bilo ponovo glasanje... Izvini, a bio je stav, ja se toga sećam, bio je stav, a šta, bukvalnim ovakvim rečima, a šta ovi se voze po planini mirišu cveće? Znači, od ljudi koji se bave drumskim biciklizmom. Tako je. Zato ističemo, samo da naglasim, ovo je tvoj da kažeš, eto, nazovi uspeh. Ali, da ti kažem nešto, vrlo dva srodna sporta, sam znaš da je Kade Levans pobedio i svetsko prvenstvo i tur, znači, ta dva sporta stvarno idu ruku pod ruku i treba da budu u istom savezu. Druga stvar, to je mnogo popularnije tada u tom momentu bilo nego drumski biciklizam. Znači, mi možemo samo da imamo benefit od toga što smo priznali te ljude tada,
I priča se zadržava tako što ja posle 3 meseca sam smenjen sa pozicije šefa stručnog savjeta, ali veruj mi, ni jedan od mountain bikera me nije okrenuo telefonom, niko me pitao, niko nije glasao prosto za mene. I bez obzira šta sve je uradio za njih. E ja sam tad rekao, vidi, idite svi do đavola, tako vam je, kako vam je, za bolji i niste. Jer ja nisam više želeo posle toga, posle 2006. čekaj, ja tamo idem, gubim vreme sa budalama, tad više nisam bio u biciklizmu, imao sam svoj posao, oženio se, dobio dete, razumeš, život ide dalje, to je surovo, ali je tako. Ja dolazim tamo, ispeglam nešto posle godinu dana, da vama bude bolje, razumeš, znači nemam ništa od toga. Znači, kažem ti, bi su bili savjetodavno telo i to je neko morao na kraju da prihvati, ja budem smenjen, vidi, niko krenuo jedan telefon, nije niko pitao, ništa nije. Priča se jako ružno završi, to je meni onako jedan ovako odvratan osjećaj stvorilo prema svemu tome da su ti ljudi tamo i nezahvalni i da ne umeju da procene situaciju kako treba, nego da stvarno samo gledaju neki svoj sitni interes, a od sitnog interesa ne možemo da pričamo o velikim rezultatima. Da, baš to. I to je posljedica. A baš to. Posljedica je ta da... Celo društvo je tako. Posljedica, kasnije mi imamo tu situaciju u sportu da ti... Eto, bukvalno nikad ništa jadnije nisi mogao da vidiš. A znaš ti gde je otišao svet za ovih 30 godina? Znači, gde je otišao biciklizam, svet, sport, zato svet? Zove... A mi smo bili neka pre 30 godina. Zato nešto ti smo značili zovem, u tom... Zato ti zovem, da, jer si ti ta veza vremeplov, bukvalno vremeplov između onog nekad kad smo mi bili barabar sa tim svetom i ovog sada kada mi bauljamo bukvalno za tim svetom. Ne pričamo samo o biciklizmu, znači, nego bukvalno o celom društvu, jer u celom društvu je taj stav da niko ne vidi širu sliku, da niko nema tu ljubav prema tom sportu, pričamo sad o našem sportu ili o nekom drugom sportu, nebitno, evo sad se, ono, raspada se fudbalski savez, mislim, raspada se kao bajagi, ali ništa se mi, i mi znamo da se tu ništa promeniti neće, da je ovo samo naša priča, da ljudi znaju kako je bilo i da ima druga strana medalje, mislim da ću tako da i nazovem ovaj podcast, Mića Živković, druga strana medalje, ali ajde sad da se vratimo na Roglića, i na onog našeg čovjeka što si pomenuo, imaš ti i onaj članak. Čuo sa njim, sad ću ti reći, svi znaju da je Primož Roglić jako kasno ušao u biciklizam, tako? Da. Znaš, celu priču o njemu. Pre toga je bio skakač, vozio motor i tako dalje. Ali niko ne zna šta se to desilo... Da njega gurnu u sport. Da je čovek u 20... Kako? Da njega gurnu u ovaj sport, u biciklizam. Tako je. A sad ću ti reći šta je. Ja imam jako dobrog prijatelja koji se zove profesor doktor Radoje Raša Milić, koji inače isto čovjek voli da svira gitare kao i ja, na mediteranskim igrama u Bariju 97. zajedno smo čak kupili pojačalo. Znači, ja tog čovjeka znam više od 20 godina. I on je još pre rata 80. godina sa ženom, on je tamo dobio i decu, ima dva sina, on je čovjek otišao tamo i rešio da postane sportski doktor. Zato što već tada ovde, osim da bude u nekoj ambulanti u Lazarevcu, da se bavi sportskom medicinom, od te priče nije bilo ništa. Znači, u jednoj Srbiji, 80. godina, to će ti biti zanimljivo da ti on to ispriča, nije mogo to da uradi u Srbiji, otišao u Sloveniju. I postoje jako cenjen sportski doktor. Čovjek radi ispitivanja, istraživanja, svugde i po svetu ima baš dosta sportista ima koji su mu došli i za koje je on je skroman čovjek, ne voli puno da priča o tome, ali znaš, kad si s nekim dobar 20 i kusur godina, na kraju procure neke stvari do tebe. On je bio taj lik koji je testirao Roglića i kad je vidio kakav čovjek ima rezultate, on je bio taj lik koji je istimo Finka i Bogdan Fink koji je tad vodio tu Adria ekipu i rekao mu je, čovječe, imam takvog biciklistu ovde da je to fantastično. Kaže, čovjek je takav potencijal da je to nešto neverovatno. Kaže, koliko ima godina? 20. Ovo mu kaže, ma de, si lud, kaže, kasno, ko će njega da primi? Kaže, čovječe, ja garantujem za njega, ovo je takav dijamant, kaže, ne možeš da veruješ. Sad, kada to pričamo, poslao sam ti onaj članak za Pogačara. Da, vidio si članak od pre 4. Znači, Pogačar je tad bio klinac. Koliko imao? 16-17 godina, nije ni bitno. Dobre. I ovaj... Epilog priče je da se taj doca naš, znači tip je sa Dorčala ovde iz Beograda, kaže mu, čovječe, ako treba, ja ću mu kupim bicikl, ovog moraš da primiš u klub. I bio je uslov da on mora sam su svoju opremu da ima i ovaj je rekao na kraju,
javio se posle 3 meseca, otišao da radi u Mercator, zaradio za svoj prvi bajs posle 3 meseca Roglić. I prime ga u Roglić, da. I ovaj, to je zanimljiva priča. Sad ja, eto, sticam okolnosti, iz prve ruke sam je čuo. Iz prve ruke od čoveka koji ga istestiruje, koji je rekao, čoveče, ovo je fantastičan potencijal. Čovjek je kupio svoj bajs i naravno prvu sezonu kad je vozio nije znao jednu krivinu da ispravi kako treba. Ono, više padao ima nego išta. A kad je ušao u štos, posle sve toga ostalo je legenda. Ko je Roglić sada, neću ni da komentarišem. Ali naš lik ga je preporučio Finku. Znači, doktor, profesor Raša Milić ga je preporučio. Znači, ja znam, znači, pazi, ja znam, sticam okolnosti, kažem ti, i te neke likove. Ono što je bitno, znači, svako od nas je mogao da dođe do Raše Milića. A ono što je dobro pitanje, zašto niko odavde svojih prostora ne radi sa njim? A ja znam i da su mnogi odavde svojih prostora ostali dužni lovu. Kapiraš? Imamo jako loš i nezahvalan stav prema svemu. Prema svemu. Ko nešto može da ti uradi, pomogne i tako dalje i tako dalje. I ovaj, sticam okolnosti, znam za te neke stvari i meni je to, na primjer, bilo jako zanimljivo da čujemo od njega. I on mi je posle toga rekao, zapamti, dolazi jedan klinac, zove se Pogačar, zapamti šta sam ti rekao, znaš kakve rezultate imao na testu, kaže, fantastične, samo što je on baš bio klinac, kaže, taj će mali da drma i tako dalje. I ovaj članak koji sam ti ja poslao, to je članak koji je njegov sin okačio, oj, neće se smara o tome, on voli da priča sa mnom o muzici, o gitarama, o rock'n'rollu, razumeš, ono, imam neki drugi dodirnih tačaka, jer znaš šta, ovaj, nije sve samo biciklizam, ima i neki drugi život, tu se dešava. Ja ti kažem, prvo moje pojačalo sam ja kupio sa njim na mediteranskim igrama 97. godine. Možeš misliti. Da. Eto. Da, tako da, dugo znam čoveka i znam ga po nekoj drugoj priči. Ono, strašan je Dasa, onako, i ne, nešto dobar doktor i što je stvarno ono, dosta ljudi izveo, da kažem, ima strah. Da čuješ koje rezultate ima i s kim je sve radio, pamet da ti stane, ali čovjek je vrlo skroman i ovako u tom je fazonu da ne voli da se eksponira, ne voli da ga dotiču, na primjer, ove priče koje su doticale meni i tebe, ali on je zbog toga još 80-ih zapalio iz Srbije. Na vrijeme, što bi se toliko o tome, rekao. Znači, generalno ovo, je, ovo čemu mi pričamo, to je bolest celog društva. Ja ti kažem, znači, meni da imam... da vidim profil nekoga na fejsu koji se predstavlja kao steroidi biciklista. Na primjer. A to sam video svojim očima. Nemoj, molim. I da ljudi misle dan... A? Nemoj, molim. Steroidi biciklista. Bio profil na Facebooku, ja se sjećam toga, ja sam se valjao od smeha. Naravno, no name profil i tako dalje. I ljudi su se ložili, na primjer, na take stvari. Nekad za mene je to bilo degradiranje jednog sporta. Da li me sataš? Znači, ja neću da kažem da sam ja mnogo dobar, pošten čovjek ovakav i onakav, ali opet ti kažem, ako svedemo naš sport da se bavimo sa tim stvarima ili s nekim šarenišem i da zapostavimo i šta je trening i šta je lepota generalno tog sporta, za mene je to smešna stvar. Tako da to steroidi biciklista, precrtaj ovako i Lance Armstrong je negativac, precrtaj. Ima naših ljudi, ima ljudi koji mogu da naprave nešto, ima svašta tu nešto lepo, da ne moramo da pričamo o ružnom. Druga strana medalje obično znači da je nešto ružno. Ali bilo je tu drugih strana medalje koje su značile i nešto i dobro i lepo. Nažalost, malo ljudi je čulo i za to. Kapiraš? Pa ne, generalno, evo, kažem ti, ovaj podcast, traženje odgovora na moja pitanja, a ti imaš dosta tih odgovora, ali smo samo zagrebali priču, ali suština je to ono što ti kažeš, da 30 godina posle... ja nemam obraza, šta da kažem, kad me neko pita, e, čekaj, kako ovi Slovenci, sad prvi, drugi, a gde su naši? Pa jesu, tu su Dule, ali su i dalje druga liga, ono što ti kažeš, nema, nikad nismo imali vetar u leđa da budemo sa tim Slovencima, zbog celokupnog tog stava u društvu, generalno u društvu, zato nam je tako i kako je sada, u celoj zemlji, i mislim, sve dolazi na naplatu, što kažeš ti, Olo, sve, sav taj tvoj stav i borba protiv vetrenjača te skupo koštala, znaš, i sam, znaš. Vidi, moram da ti kažem nešto, vredelo je. Znači, nije bitno da li sam ja bio u pravu, moram da ti kažem nešto. Ja sam jako lako sišao od bicikla i jako lako izašao iz saveza. Nemam grižu savesti i ne mislim da je trebalo da bude drugčije zbog bilo čega. Moram da ti kažem ovo.
gomila ljudi žali i pati za nekim prošlim starim vremenima, ali niko ne shvata da prvo nije se potrudio, ja sam se, vidi, možda na pogrešan način, možda i ovako i onako, ja sam se ipak potrudio da nešto promenim. Znači, potrudi se, kreni od sebe. Znači, ja ću da budem principijalan da nema te love ili te gume ili tog dresa za koju ću ja sada da okrenem svoju priču. Ajde, krenemo odatle. Zato što ovo nije moj interes. Vidi, mi se bavimo sportom koji je ekipni sport, a individualac pobeđuje. To ne postoji ni u jednom drugom sportu tako nešto. Znači, jeste Roglić prvi, ali stoji ekipa iza njega. To je ekipni sport. Znači, biciklizam se pretvorio u jedan ekipni sport. Nema više onog vremena Le Mans, Fignon, tih rivaliteta jedan na jedan. To nema. Znači, mi pričamo o jednoj ozbiljnoj mašineriji sada. I ti ako kažeš, jeste, ja sam dobio gumu, boli me uvoz ovog mog iz kluba, da li on dobio, još mu se smeješ, smatram da je to, neću kažemo najmanju ruku, nevaspitanje. Pričamo o jebenoj gumi. Razumeš, pričamo o nekim banalnim, osnovnim stvarima. A gde je tu visoka tehnologija u sportu koja otišu u svakom pogledu negde na plafon koji mi više ne možemo da ispratimo nikada? A zašto? Mi nemamo ljude, niti stručnjake, mi nemamo, vidi, mi u, da li ti shvataš da mi u reprezentaciji nismo imali pravog profesionalnog masera nikad. Neće, ne doktora, nego ne, masera. Ne, si sad, da ako zagrebemo to, šta je bilo, ja meni ovo, on meni ovo. Vidi, možemo da grebemo, ne oramo. Znači, ja samo ti kažem, znači, šta je bila fora, daj da povedemo nekog drugara koji može da nas masira, on malo to zna, nešto, bit će okej. Okay. Zašto? Ne moramo da ga platimo, ovako bude neka crkavica, daj ovamo nam. Znači, i naš stav je to. Čekaj, ali pričamo sad, aj, eto ga, pričamo, maser je ovo, i taj Bruce Lee, evo, to je maser, evo ga, i on je otišao preko u Americi, i on je tamo sa tvojim bratom, znači, svi su se razbežali, evo, ja sam ovde u Americi, možda bi volao ovo sam u Americi, u Nemačkoj, znači, sve se razbežalo iz tog sporta, baš zbog tog stava. Ne samo da se razbežalo, pa gledaj, ne da niko nije ostao, nego vidi, ja mogu da kažem za sebe ovako, svi klinci koji su vozili sa mnom, to je činjenica, niko nije otišao iz mog kluba da nije bio uzeo bar jednu medalju na prvenstvu Jugoslavije, bar da nije bio državni prvak. Ja ne vidim šta se desilo posle mene, ja ti kažem, taj OBK Beograd 15 godina i više posle našeg odlaska nisu imali jednog kadeta. Čekaj, sam ja kriv za to? Evo, ja se ne slažem s tobom, izvini, otišao sam iz kluba. Druže, napravi sad ti sutra nekog drugog, novog, boljeg. Ne, nego su se svi šlepali na tu priču, 15 godina kasnije nikom nije smetalo to što nemaju nikakav rezultat. Ko drugi od tih vozača je napravio ili učinio nekome da mu ili otvori vrata u najmanju ruku, ili da napravi nekog novog klinca koji će da uzme bar medalju na državnom prvenstvu. A danas uzeti medalju na državnom prvenstvu, svaka čast svima i svemu, je malo lakša stvar nego što je to bilo nekada. Ipak je lakša stvar. Toliko pratim, toliko znam. Znači, bez da omalovažavam, znači, moje vreme je prošlo, došli su neki novi klinci, potpuno se promenila priča. Ja ti kažem, nekad nisi mogao da uđeš u klubsku ekipu, a danas možeš da startuješ na trci bez lekarskog pregleda. To je činjenica. Tačka. Znači, ja samo kažem, gde su vaši rezultati? Izvolite, poklonite se, počnite. Ovi rezultati, 30 godina kasnije, posle mene, ja sam bio pre 20 godina aktuelan, znači posle mene za ovih 20 godina, znaš ti gde je trebalo da se ode gore? Mi nismo otišli gore. Znači, mislim, otišli smo gore. Ajde. Ja o tome hoću da kažem, to je meni poenta priče i ti svi likovi epilog je da su sa velikom gorčinom otišli i niko se više nije vratio, niko ni sa kim nije u kontaktu. Ja ti zato kažem, ja sam jako lako sišao s bajsa, jako lako sam izašao, jer sam ja moje priče raščistio. Moje priče su bile jako čiste. Ok, hoćeš, nećeš. I to i pa, je problem. I ono jer, si rekao, ti si to platio sve. Ti si... Ja sam to platio skupo i nije mi žao. I moram ti kažem nešto. Više nije bitno ni ko je u pravu, ni da li ja mislim da je ovo ovako ili onako. To je sve nebitno, to je prošlo 20 godina, kapiraš? Promenili ti si šarlatani koji su ostali. Promenili smo. Vidi, mi smo se promenili. Ja i ti se nismo videli više od 15 godina, ali nebitno. Gledaj, poenta priče je, možeš da se slažeš sa mnom ili ne, ali izvoli o čemu mi pričamo danas i šta je bilo pre 20 godina i šta je bilo vama nama. Ja ti kažem, ja sam svedok jednog vremena. Ja se sećam kad su Slovenci pravili ju ciklopul za celu SFRJ.
ne za Slovence, ne za samo njih, nego ti ako si bio dobar Srbin, ako si bio u reprezentaciji, imao si prilike da iskoristiš to kao priliku. I tad je jedan, tad smo imali, da, ja ne znam, sećaš ko je bio Bruno Bulić, ja sam njega upoznao, to je bio tip koji je vozio Giro, koji je otišao u Alfa Lom u tom momentu i vozio je kao profesional, završio 25. Giro d'Italiju, tada. Znači, posljedica toga je bila da su neki ljudi, taj Valenčić, kako se zvao već, nije ni bitno. Za Bulića se sjećam da je otišao i da je vozio po Italiji i da je bio jako dobar. Poenta priče, 30 godina kasnije mi ništa nismo naučili, ništa promenili nismo i tu smo gde smo. To je činjenica. To je činjenica i to je to. Ja sam ne... sa mnom ili bez mene. Ja mogu da budem u pravu ili da ne budem u pravu ili da se nekom sviđa ovo što pričam. Ti šarlatani koji su ostali, vidi, ti danas kad dođe Skupština Saveza i dalje tamo 90% matoraca sedi. Toliko o tome. Kog si novog klinca vidio tamo? Enoga Gajčić nešto u Savezu, muva se. Ja ne vidim nekog novog sem njega. Da je, a i on je pitanje da li je figura ili šta je u stanju on da uradi i tako dalje i tako dalje. Nebitno. Niko se ništa potrudio nije dalje od toga i mi sad svi smo se nešto raštrkali. Ja da ti kažem, u onom momentu kad je trebalo dići ruku i glasati, ja sam to doživeo, vi ste momci imali priliku da kažete šta ste hteli i šta ste imali, vi ste to propustili. Zašto? Zarad svog sitnog ćara. Ja sam odustao od cele priče u momenta kad sam vidio da nova generacija koja dolazi, da od njih nema ništa i da nisu u stanju da išta promene, niti da ih zanima da bilo šta urade, da su tu isključivo zbog svog nekog ličnog interesa. Ja ti kažem, mi smo postali etapni, ekipni sport gde samo jedan individualac može da pobedi, a to je vrlo nezahvalno. Za srpski mentalitet je to veoma teško. To je, mislim, generalno to je zaključak, ono, znaš, jer što kažeš ti, nema izmene, čoveče, nema, ti moraš da budeš dobar isto toliko koliko i taj koji pobeđuje da bi mogao s njim da se družiš i da bi bio tu. Mislim, to je to. Bićo, hvala ti, ja bi ovde da završimo koliko imamo, možda sad tipo, ne znam, da ne otvaramo dalje Pandorinu kutiju, da završimo sa nečim lepim. Slušaj, da ti kažem jednu stvar, ja se trudim da pamtim stvari po nekim lepim stvarima, meni je to, samo ću ti ovo reći stvar za kraj, ono najgore vreme, sankcije, bombardovanje, tih 10 najgorih godina od početka do kraja 90-ih i sve ovo što je bilo do tada, meni je ipak obeležio sport. Znači, meni isto. I ja volim da pamtim stvari po lepom i mogu slobodno da kažem da bez obzira na sve gluposti koje su se desile i sve te stvari, zato ti kažem, ne treba da pričamo o našem sportu, sad smo otvorili tu drugu stranu medalje, ali ima ta, ipak je ona prva strana medalje nešto što je bitno i zbog čega se i mi znamo i zato što možemo da pričamo danas o tome, ipak je nešto lepo što se tu desilo. Ja sam ta druga strana medalje, zato što sam svedok tog vremena, znam šta je bilo, šta je moglo biti i svesta sam kako su ljudi određeni reagovali pogrešno ili ovako ili onako, počevši od mene samo, nije ni bitno, ali je epilog priče da je to jedan sjajan sport, ja kad bi mogao, ja bi opet isto se uradio, možda bi pametnije odigrao neke stvari, ali opet bi isto išao i smatram da ne treba da pričamo samo o dopingu, o politici, o ovome, onome. Nažalost, to je obeležilo ovde nas i ostaje nam kao ružna uspomena, ali verujem mi, nije bilo samo to. Bilo je tu i mnogo lepih stvari. Bilo je mnogo kraju... lepih druženja, mnogo priča, naš. Da. Ali eto, postoji evo... ovaj deo priče, evidentno. To je to, ali pazi, i evo sad mi se čujemo prvi put, posle, vidimo na ovako preko kompjutera, posle 15 godina, ali mi ćemo, i sa kim god da sam se, znači, stupio sam u kontakt sa raznim sad, iz naših generacija, koji su opet svi rasuti po svetu, koje nekako spaja ovaj bici svet, ali kad god se nekako vidimo, čujemo, sretnemo bilo koji kontakt, to je taj smeh i to je to lepo osjećanje koje mi pamtimo sa naše druženje sa tih trka, koje je tako brzo prošlo. Tako. I naravno se sećam uvek najlepših stvari. Ono, ja mislim da smo se, zadnji put smo se baš onako družili, super, 2000-ih. Posle toga idemo svi nekako na svoju stranu, što kažeš ti, život ide dalje, onaš, udario te taj život, ono, bam, pesnicom, moraš da se nekako...
iskobeljaš iz tog biciklizma koji ti je bio veliki deo, koji ti je bio praktično, što si ti rekao sad, spas u tim ludim godinama koje su bile mnogo teške za celu našu zemlju. Evo ovako, spaslo nas je ulice, spaslo nas je kriminala, spaslo nas je nekih stvari, dalo nam je neke radne navike, znači gomila tih likova nažalost je završila ko zna gde i kako, meni je žao što se to pogubilo sve, ali vidi, za ljubav je potrebno dvoje, treba uvek da imaš i neki feedback sa neke druge strane, nažalost to se nije desilo. Druga stvar, nema potrebe cimati više nikoga, ako neko smatra da je to dobro ili kažem ti tu ima puno i sujete i ovoga onoga, neka bude tako, ne želim uopšte bilo ko drugi da misli ili zaključi nešto, i ne treba nikome ništa nametati. Ja sam svoj put izabrao i zadovoljan sam, i ako me pamte po tome, neka me pamte, to nije nikakav problem. Rezultati ostaju, bila je tu još gomila nekih drugih gluposti, nije ni bitno, rezultati ipak na kraju negde ostaju. Ja neću te rezultate da umanjim ili unizim, ni zbog koga, ni zbog čega, nema razloga, uopšte nema razloga. A volim da se sećam i nekih dobrih priča. Kažem ti, ja sam tu zakačio ni neke dobre stvari. Poslaću ti baš i slike da vidiš. Tako da, bit će ti sve jasno. Može. Eto. Hvala ti puno. Ja sad hoću, hvala ti puno na izvornom vremenu. I ja hoću sad ovaj podcast da završim jednom rečenicom. U stvari malo više rečenica imam. Pominjao si doktora Rašo Milića. Ovo su reči doktora Marka Jovaševića. Psihoterapija. Kaže, svaka rečenica ili misao koja počinje sa ne želim da oni pomisle ili a šta ako pomisle, se završava sa vašom sprečenošću da izrazite sebe u svakom potpunom obliku kakvim zaista jeste. Ja mislim da je to ovako, istina. Za kraj ove naše priče, sve ono naše, a šta ako pomisle. Jel mogu ja nešto da dodam? Može. Imam jaje. Maj, slušaj. Ali da nije pola sata. Ja ću da citiram Alan Ford, čuveni strip, i Grumfa koji objašnjava za Bob Rocka kako je pobedio na Giro etapu. Kaže, ja mislim danas da se biciklisti premalo znoje. I ako želiš pobediti, ne smeš izgubiti. To će biti primjereno našem biciklizmu. Bravo. Šta da ti kažem, Đole? Bravo, baš ti hvala. Slušaj, mnogo mi je drago da smo se čuli i videli posle 100 godina. Bićemo u kontaktu, nadam se, šta god ti treba ili misliš da treba da pričamo dalje o vama, namo, budi slobodan da me okreneš. Ja ću Rašu da pozdravim u tvoje ime i unapred se radujem onome šta ćeš imati sa njim da pričaš. Eto. Pazi, ideja je bila, cijela ideja, ja kupio sam ovdje mikrofon, tu je i GoPro kamerice, da mi sednemo lepo kod tebe ili u kafanu nekoj da se ovako ispričamo, ali zbog sve ove celokupne situacije u svetu, to sad nije bilo moguće i ja nisam više imao strpljenja da ovo odlažem. I onda sa tobom, ovako, ovo će biti jubilarna 60. epizoda sa kojom ti otvaraš ovu zimsku sezonu podcasta. Tako da... Odlično. Hvala ti puno. Sjajno. Sjajno. Sve najbolje, Đole. Želim ti sve najbolje, uživaj tamo i nemoj da mi se smrzavaš. Sad je malo sezona da se nabaci neko kilo da bi imao šta na proleće da skidaš. To. Opušteno. Hvala. Hvala, sve najbolje, vidimo se. Ćao. Ćao.